po tradiciji, nažalost, sa izbegnutom prošlom godinom zbog opšte poznate situacije nismo to uradili, ali ove godine ćemo naravno uraditi novogodišnji koncert folklornog ansambla i uopšte ansambla Doma kulture Pirot. Kad kažemo ansambl Doma kulture Pirot, to znači da svi članovi ansambla, što igračkih, što pevačkih, što sviračkih ansambala, svi će učestvovati na koncertu i pokušat ćemo da te večeri damo jedan prigodan program gde bi pokazali ono što smo radili u ovom teškom periodu, zato što i sami znate da je bilo i zabrane rada, i zabrane okupljenja, i svega onoga što je kvarilo naš rad. Predstavit će se svi izvođački ansambli, što deči, što onih najstarijih rekreativica i veterana. Predstavit će se hor Doma kulture, pevačka Doma kulture i etno grupa Gugutke, koja je od novijeg datuma postavljena i ovo će biti premijera njihovog nastupa. Koristim priliku da vas obavestim, i vas novinare, a i javnost, da je naša pevačka grupa Doma kulture osvojila drugu nagradu na prestižnom takmičenju u Rusiji. Tu informaciju smo dobili juče, tako da sam veoma ponosan na naše devojke, kako su predstavile naš grad i našu tradiciju. Takmičenje se odvilo online, tako da nisu putovale, jeli? Zdravlje Bože, kada se smiri sva ova situacija, nadamo se da ćemo i otići. I oni su sa našim tradicionalnim pesmama osvojili tu drugu nagradu. Veoma sam ponosan, zato što kada između 3.500 ansambala vi dobijete drugo mesto, mislim ja, to je stvarno nešto. Kažem, za koncert, direktor je kazao, evo ja da ponovim, koncert smo proglasili humanitarnim i ta sredstva koje se budu sakupila podelit će se svima onima, ne svima onima, pretpostavljam da ima određena, da su određena imena za koje ja još uvijek ne znam, ali manje više nevažno, iz razloga tog što mi samo želimo da pomognemo koliko je u našoj moći. Ansambl je spreman i svi izvođači su spremni upravo da daju podršku i pomoć toj deci. To neće biti, i mi ne može da bude, ne mogu da budu ogromna sredstva, ali koliko god bila, dolaze upravo od srca, od naših članova. I oni će te večeri igrati upravo za to troje deci. Naravno, na koncertu program kao program najviše ćemo obratiti pažnju na igre našeg kraja i naravno iz Srbije. Nemamo trenutno mogućnosti da raširimo ovaj program iz razloga tog što nam je smena generacije, nedostaju nam momci, ali svakako ćemo se potruditi da u najboljem svetlu prikažemo naš rad.